Iđenje u Tuzlu. Ja. Koji dan se zaposlio tamo? Odmah čim sam došao. Kako je bilo to? Bilo, ma, Naišao na metle, kupio i... Pošto su bile metle? Sakib Sadković, kara ima metala, Aha. Onaj, jebe mu, Aj neće, nema veze. Hamid kaže, ima dole, kod džamije metala Sakib Sadković prodaje. I ja sam tu došao i kupio. Ali išao sam u Gnojcu, nisam našao. Dođem u Gnojcu tam, koji je bio 2,5 marka, ona 2,5 na pijesu. I nešto. Nisam htio, vratim se kući. Što na faku? Vratim se kući. Dođem čovjek, pošalje celju da mu dođem kući da dižem 20 komada bez para. Mi radio sa njim u Biljen, kupovao od njega... Trgovali vas dva. I sjetio se, znači, dobro. Ja. I onda došao ja tam, neče 2,5 marke, a 2,5 na pijesu, ja ne ide kući. A tražuje podvije pa ne daju, neće pa ne ide. Prvi put bile podvije, kasnije marka i pol. I tako sve je bilo. A išlo su 5, kad nos. Ne smije niko na ulicu da prodaje. Ja išao A ti si smio? na Brčan. Brčanska, a na Brčanskoj zapuca, a vam dalje. Ja pobjegnem u podrum. Neki pucaju, jebi. A metle gdje su? I metle. I metle. I onda od tada počnem raditi. Imao sam možda mi kilajno 30 maraka i pošao da kupim skupa na pijesku i vodu. Ne daju ni u Gnojcu niže od pijeske. Tam 2,5, vam 2,5. Jebi, da što ću raditi. I onda sam, neću rekao da radim, ako neću da raditi, Tako je. ne daju Samo ta kapa ne valja. I ovo je kapa. Znaš što ima kokarda na njoj? Eno. Pa jebi, Što jebi? Boli ga glava, boli ga. traži se. Čime masiraš glavu, rakijom, jel? Pa i Srbima prodaje, pa mora kapa ovakav biti. Ja. Pa idu i oni. Viš ti kako nju nakrivi. Ne, Kako ti reče, dragi, neko jutro? Daj ti meni da ja tebe, kako no? Da ja tebe skinem, jeste. Da kupim metle od njega. Bila, nemoj da ja da gledam tvoje metle, daj da ja kupim to. Da te kutaričem, kaj. Ja. Ja ne bosi se. A napio zimu uz 2 kape. I dava njemu, drago, po koliko no, po 3. Ne, 3,5. Ja 3. A ti 2,5 plaću. A nabio 2 kape zimu uz nosa, ako pobru, amal ti 2 nabio, kaj znam, ja neka nabiti i 3. Samo ove truknje su najbolje. Koje ove? Ali zelene one. Jebi ima u mene 3 godine, eno je. Jebeš je. Znači, slabo je trošim. Ja, ali neće jako nisko. Voli malo visočije da se ne saginje. Da se ne saginje mlada. Ako se sagne, vidi se sve i onda Ja. sve je radio. Joj, daj pipu to zdu. Sve je radio. Moj povrlo.